Gradska opština Pantele i 3. brigada kopnene vojske Srbije godinama uspešno sarađuju. Posebno je njihova saradnja bila vidljiva tokom svetskog kupa u paraglajdingu na Višegradskoj steni, ali i tokom sređivanja skijališta na Kameničkom visu. Zbog dobre saradnje, komanda ove brigade vojske Srbije dodelila je plaketu predsedniku Panteleja, Bratimiru Vasiljeviću. Ja sam presrećan zbog ove nagrade koju smo danas primili. Ceo moj tim je jednostavno zaslužio zajedno, nisam ja to mogao sam ako nisam imao dobru saradnju i dobar tim oko sebe, a svakako i komanda 3. brigade je uvek izlazila u susret i uvek pomagala tamo gde je gradskoj opštini Pantelej bilo najpotrebnije. Ni opština nije ostala dužna, pa je uručila poklone predstavnicima vojske. Dogovoren je nastavak saradnje i u 2019. godini.